dalje sa najaktualnijim temom ovih dana, koja ne da samo potrese Srbiju, već i ceo naš region, odnosno svi ljudi koji shvataju kolika je važnost onoga o čemu ćemo mi u nastavku govoriti, onome u stvari koliko je strašno to što se dogodilo. Videli smo i prilog kao uvod u našu temu, dakle to je mladen, jedan običan momak, star 22 godine, koji je samo tražio posao, otišao je na razgovor za posao u nadi da će tamo naići na razumevanje i da će uspeti da zaradi za svoju koru hleba, kao što i svi mi radimo. Otišao. Tako je, na istoj toj pumpi naišao je na jednog nečoveka koji je ceo taj razgovor za posao snimio, u najblaže rečeno mu se ismevao, a ni to nije bilo dovoljno, pa je onda isti taj snimak objavio na društvenim mrežama, kada je u stvari ceo problem i nastao. Društvene mreže i dalje gore na tu temu, ali post-festum... On tu nije mogao da izdrži i ubio se. Upravo tako, pogledali smo prilog, on se sebi je život oduzeo u porodičnoj kući, njegovo telo pronašao je njegov otac, sahrana je bila obavljena u nedelju, a s tim u vezi naši gosti jesu gospođa Irena Đorđević, psihijatar, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ella Raš, youtuberka, dobro jutro i tebi, jutro. I dobrodošla. I ima gospodin ime i Vladan Nenadić, IT stručnjak, dobro jutro i vama. No. Ima, ona se zove Ana Nedeljković. Kad izađeš na ulicu, ti si Ana, a kad živiš na YouTube-u, kad si influencerka, onda si ova. Da. Tako je. E sada, na snimku se koji ide u društvenim mrežama, vidi se jedan stariji čovek, radnik te benzinske pumpe na kojoj je nesrećni mladić aplicirao za posao. Taj stariji čovek je izvadio telefon, snimao je i njegovo lice, dakle vidi se na početku i na kraju snimka kako se smeje i ismeva ovog nevinog mladića. Tragedija je u svakom slučaju velika, ali da vidimo šta mi možemo da uradimo kako bi u neku ruku razotkrili šta je to što stoji iza ovoga, šta se dešava sa tim mozgovima koji zaista misle da je ovo smešno i koji su taj snimak i prosledili. I pokušat ćemo na neki način da apelujemo na sve medije da ne treba o ovome govoriti samo kada se neka tragedija dogodi, već bi trebalo da radimo i na prevenciji. Da li se slažete? Apsolutno. Ono što je ovde vrlo značajno, to je da je ovaj mladić u periodu adolescencije i to je upravo jedan najteži period praktično u životu osobe. To je period kada zapravo dete polako postaje odrasla osoba i je zapravo period u kom se osoba formira. Upravo u tom periodu smo najosjetljiviji. U tom periodu zapravo ljudi imaju izuzetno burne emocionalne doživljaje. Neretko se dešava između ostalog i da dođe do toga da sebe povređaju, da se na takav način oslobađaju tog tereta, te bure unutrašnjih emocionalnih previranja. I u tom periodu su između ostalog, kažem, vrlo često dešavaju i pokušaju suicida i nešto što mi nazivamo olako apel fenomenima, pa kažemo, zapravo nazivamo ih apel fenomenima, ali olako kažemo, to su situacije kada neko pokušava da privuče pažnju, a zapravo su to izuzetno važne situacije u kojima moramo da zastanemo, jer svaka od tih mladih osoba koja pokušava na takav način da negde skrene pažnju, ima neki ozbiljan problem koji je potrebno vrlo pažljivo sagledati i pomoći toj osobi da se razvije na adekvatan način. E sad, Ana, da li je zaista na društvenim mrežama toliko poganih ljudi, toliko ljudi koji su zaista spremni da neosnovano iznesu svoje mišljenje, iako ih za to niko nije pitao? To naravno jesu društvene mreže i tu svako može da kaže šta misli, ali da li zaista postoji ta grupa ljudi na TikToku pogotovo, ali evo i na YouTubeu i na Instagramu, koji misle da... Šta je u stvari bila poenta širenja ovog klipa? Da li možeš da nam objasniš iz perspektive nekoga ko se time bavi? Jeste i više nego što mislite ih ima, zato što je danas internet postao toliko, to jest ne internet nego društvene mreže, su postale toliko dostupne svim generacijama da su danas svi dobili pristup da se čak vrlo lako proslave time što će tako nešto uraditi, pogotovo putem TikToka. TikTok je trenutno najposećenija društvena mreža i najviše mladih se nalazi na toj mreži, stoga je i najopasnija. Internet nasilje je od uvek postojalo, još od YouTube-a preko... Bilo je samoubistava dece. Da. Evo, unuče generala, pokojnog generala Delića, izvršilo samoubistvo. To je bilo neko vešanje, jer to je bio izazov ko će više da zategne. Da,
da postoje razni izazovi. To je samo jedan od tih izazova koji su nastali još kad se TikTok pojavio pre 2-3 godine. Tačnije, ta aplikacija postojala dugo, ali kod nas je došla na... Doživjela je svoju ekspanziju. Da, pre 2 godine i tada su masovno deca počela da snimaju za te društvene mreže i za TikTok konkretno. I samim tim su ti svi... Ko možda ostane bez daha. Da, da, da. Svi ti challenge su došli ovde kod nas na Balkan i deca, roditelji naravno ne gledaju kad su na poslu, kad su deca u školi, oni se snimaju i rade te challenge i samim tim ugrožavaju i sebe i one oko njih. I daju naravno potpuno abnormalno glupe ideje svima onima koji to u stvari prate. Mnogo je dece koje u stvari možda nisu u stanju da razluče koliko nešto može biti opasno, koliko je neka granica zanimljivosti i izazova, a to naravno sve razumemo, ali i ove ekstremne situacije se i tekako događaju. Jeste li doživjela nešto neprijatno na... Naravno, naravno. Šta oni kažu o tebi? Ja snimam 8 godina. Prvo sam počela sa YouTube-om, pa je to naravno prešlo na Instagram, na TikTok. A šta snimaš? Neke izazovne? Kakav je tvoj kontent? Snimam, pa recimo ja imam i pesme, imam i videe, kozmetika, šminka, vlogovi, sa mora, sa putovanja. Uglavnom sve što je moj lifestyle i kako ja provodim vreme. A su to izazovni neki snimci? Pa ne, ne, ne. Ima stvarno... Je to za odrasle, imaju i za deće. Moja publika je od uvek bila deca i mlađe generacije. Samim tim sam ja svoj sadržaj prilagodila tako da ne bude ništa vulgarno, već da bude za sve njihove... Upravo, da. A kaj, je bio neki ružni komentari, lasivni? Pretpostavljeno. Naravno, naravno. Ne samo da je bilo vulgarnih komentara i nisu to samo odrasli, to su i deca. Danas deca stvarno svašta pišu na internetu, a roditelji to ne isprate, ni ne znaju kakva su im deca i šta pišu. I postoje naravno i malo stariji, tačnije koji su tako moje godište, koje također snimaju za društvene mreže, koji bez obzira što znaju kakav je to posao i kako je njima bilo kada ih je neko vređao preko komentara i slično, oni također uzimaju i prave takav kontent. Ko je tebe najviše uvredio? Je li se istako neko po baš onako... Naravno, naravno. Šta su rekli? Svašta, naravno, to su uvek izmišljene priče, zato što to najviše privlači publiku i onda oni snime jedan video, taj dobro prođe, ima puno pregleda, snime drugi, treći, četvrti i tako u nedogled, dok god ne iscrpe tu temu, da sve preglede pokupe. Je te oni ponižavaju? Ali ti videi koji su u negativnom kontekstu snimljeni o tebi, opet tebi donose neku vrstu popularnosti? A donose vrstu popularnosti, ali to je nešto sa čime retko ko može da se izbori i na kraju da ipak ostane na dobrom glasu i da preusmeri to u svoju korist. Kako se ti boriš sa tim? Ja lično nikada nisam imala problem sa tim, ali to je iskreno zato što sam ja dosta jača psihički, ali naravno neko ko se ne bavi društvenim mrežama, ko ne snima, ko nije u tom svetu influencinga, oni prosto ne mogu sa time da se nose i oni ni ne žele s time da se nose i prosto uvek završe na neki tragičan način. Jesi ti htjela da bežiš sa interneta? Ne, ne, nikad nisam htjela da bežim. Da se sakriješ u mišiju rupu, da nestaneš? Nikada, nikada. Nikada, prosto sam ja takva da sam se suočila sa tim i da sam to preživela, međutim, to naravno nije za svakoga i ne bi trebalo svako da se upliće u taj svet. Zato što, pogotovo neko ko uopšte nema veze sa tim, taj momak recimo nije snimao, nije bio influencer i on nije želeo takvu vrstu... On je krijući snimljen. Da, e sad o tome ćemo razgovarati sa gospodinom... Ne, ne, mislim na momka koji je tragično završio. On nije bio influencer i on prosto nije bio spreman da se bori sa tom vrstom da neko sad uzme da ga snimi, da ga isproziva. I naravno, dosta od njih postoji koji ne mogu sa time da se suoče, koji jednostavno nisu navikli na to, za razliku od nas koji se time bavi. I upravo je ta glupa šala postala jedna regionalna tragedija, nažalost nije prva, ali verovatno ni poslednja u nizu, zato što ne znam na koji bismo način mogli da iskorenimo te zlurade komentare. Sad, gospodine Nenadiću, sa vaše tačke gledišta, pre svega, momak, s obzirom na ishod situacije, svakako nije pristao da bude na tom videozapisu. Samim tim nikako nije pristao ni na to da taj video postane viralan, odnosno da uopšte bude postavljen na bilo koju mrežu. Koliko je to protivzakonito i da li možda imate neki uvid u to na koji način bi mogli eventualno da se isti ti ljudi, odnosno njihovi nalozi, sankcionišu? Pa, generalno, vi nemate mogućnost da nekoga sankcionišete tako brzo. Vi imate mogućnost da nekom ugasite kanal, da ugasite username, password, kada bi se žalili. Niko se ne žali. 99% ljudi se ne žali. Znači, onaj 1% to je par ljudi koji su shvatili šta treba da urade i onda su poslali... Dok da se mladen žalio, to bi moralo da bude skinuto. Da.
jer on se nije žalio. Nije se žalio. Znači, ono što je tu bitno jeste, mi moramo da shvatimo da tehnologija takva kakva jeste, ona je s jedne strane dobra i loša. Sve postoji sa prednostima i sa manama. Znači, vi sve možete da ismevate. To nije ništa sporno. To je i pre postojalo. Ovo nije sad da je to prvi put nastalo, nego je sad samo nastala ta mogućnost da postaneš viralan u veoma maloj jedinici vremena. Znači, on je to u roku od dan, dva postalo da ga gledaju hiljade i hiljade ljudi. Sa druge strane, ajde da budemo realni. 70% Srbije je nepismeno zvanično, je li tako? Da. Koliko posto Srbije ne pere zube? Znači, to su neke stvari koje su sramota, ali to niko neće da priča o tome. Nego mi gledamo, uvek postoje oni bullies, ljudi koji pokušavaju da dođu do svojih, kako bih rekao, do svojih pluseva na način tako što će da ponižavaju druge. E, vi ne možete to kroz računar, kroz kompjuter, vi to ne možete da zabranite dok neko ne kaže ovo nije dobro, autorska prava, bilo što da se potegne. Vi imate tri mogućnosti za strajkove, bar na YouTube-u, na primjer. Treći strajk vas gase. Znači, ne zanima ih uopšte. Ono što je problem kod YouTube-a je to što vi da se žalite, a kažete nisam ja, majke mi, oni vas ne vrlju. Ne može. S TikTokom, pretpostavljamo, je malo drugačija stvar, zato što postoje i mnogo lažnih naloga, odnosno teško mi kao obični građani možemo da utvrdimo ko stoji iza tog profila. Ali ono što je sigurno jeste da je Mladen ovo prijavio policiji, ali očigledno je da je fama bila tolika da on nije više mogao da sačeka njihovu reakciju i da je sebi oduzeo život. Tu bi ja samo dodao još jednu stvar. Znači, s jedne strane treba da budemo svesni da treba reagovati brzo. S druge strane, informacije o svemu postoje. Znači, vi znate ko je kada, u kom trenutku uploadovao taj snimak. Tako vi možete da nađete ko je to čovek iz koje kuće to uradio. Znači, 99% ljudi što postavlja loše snimke, loše komentare, ne krije se, nego oni to zvanično kažu da su to oni. I to je to. Mislim, ajde ljudi da se vratimo na početak Facebook. Kako je nastao Facebook? Tako što je Mark Zuckerberg, kao zove devojku koja nije htela da izađe sa njim, prozivao na toj mreži, napravio je program da bi je on, kao zove, omalovažavao. Tako da, mi moramo da budemo svesni. I tako postao milijarder. Da. Tako je. Tako je. E sad, govori se o Mladenovom zakonu. Taj mozak koji bi za jedan lajk više izazvao ovako nešto, sigurno mora biti sankcionisan. A sada je možda i na nama kao na narodu da pokrenemo neku inicijativu i da vidimo u kom to smeru bi eventualno moglo da bude prihvaćeno i od strane državnog rukovodstva, jer ja zaista ne znam na koji način, evo kažete i sami, ne možemo ih tako lako ukinuti, pogotovo ne mi kao prosto ljudi koji nismo njihovi istinom, odnosno istomišljenici. E sad, gospođo Đorđević, da li vi mislite da je, koliko je u stvari potrebno da se jedan mlad život ugasi? Koliko je potrebno da i on, odnosno da Mladen ili neko ko doživljava ono što je on proživljavao, kome treba da se obrati? Koliko treba da bude jak sam sa sobom u glavi i da shvati da je to internet i da će taj snimak pogledati, nažalost, veliki broj ljudi, ali svakog čuda tri dana dosta i da sigurno da je ostao, da je potražio pomoć, da njegov život sigurno ne bi bio upamćen po tom jednom bezazlenom 30-sekundnom snimku. Ono o čemu vi govorite sada jeste pitanje zapravo kritičkog mišljenja i to je ono što jeste osnovni problem i ono što je nekako glavni zadatak nas odraslih da našu decu negde naučimo zapravo da formiraju svoje kritičko mišljenje i da mogu da se na neki način distanciraju u ovakvim situacijama i mi imamo situaciju da je malo pre Jana je zapravo rekla da je ona psihički jača pa je zbog toga uspevala da odoleva takvim pritiscima, ali zapravo to ne mogu svi mladi ljudi. Izuzetno je važno da se oni formiraju, da im pomognemo da se formiraju na adekvatan način. Ono što je osnovni problem u adolescenciji, što sam s početka i govorila, jeste zapravo to što mladi ljudi treba da odgovore na pitanje ko su oni u stvari. I u tom periodu su izuzetno osetljivi. Ali evo, druga psihička građa bi kod ovog momka izazvala smeh, on bi se smejao tome, ne bi ga
razorila ta uvreda. E sad, zrazu su ljudi. Naravno, da. Različite su ljudi, pitanje je koliko je ko osetljiv. Moramo uzeti u obzir da na formiranje ličnosti ne utiču samo najbliže okruženje, odnosno samo porodica. Ima tu i genetske predispozicije i u današnje vreme upravo sa uplivom društvenih mreža izuzetno su značajni svi ti idoli, sada idoli mladih ljudi, a zapravo youtuberi. I moramo da uzmemo u obzir koliko su oni prisutni u životima. U životima tih mladih ljudi mi ne možemo odstupiti od društvenih mreža. One su tu, one postoje. Sastavni su deo. Ono što mi možemo da uradimo, to je da osluškujemo te mlade ljude. Da nešto više saznamo o njihovom psihičkom životu, o njihovim potrebama. Jer oni često i u situacijama kada su depresivni, to se ne ispoljava kod njih možda na isti način kao što bi kod nekog ko je stariji. Recimo, kod njih to bude stanje kada su oni razdražljivi. Recimo, kod njih se tako manifestuje između ostalog i depresija, razdražljivošću. Nekad ima utisak da im je sve dosadno. Ne, njima bi dovoljno bilo, recimo, mladen da mu je neko dobacio na ulici neku uvredu u prolazu. To bi izazvalo buru kao i ovaj snimak. Opet kažem, zavisi. Mi sad nemamo tu dovoljno informacije da znamo šta se dešavalo ranije sa tim momkom i prosto ja se ne bih držala striktno tog slučaja, ali svakako ono što bi bilo značajno za sve mlade ljude i za roditelje mladih ljudi koji su u periodu adolescencije jeste svakako da ih upućaju ka psihoterapeutima, da razgovaraju sa profesionalcima kada god uoče da postoji nekakav problem njihov, zato što se često dešava, kažem, da mladi ljudi, recimo, imaju neka ponašanja, recimo, koje su parasuicidna ponašanja. Između ostalog, to može nekada da bude i brza vožnja, uzimanje narkotika. Samo treba prepoznati. Tako je, da. Prosto nekada su to povređivanja, samo povređivanja, gde se mladi povređuju nekim oštrim predmetom i to, kažem, mi to smo skloni da nazovemo nekim traženjem pažnje. Kažemo, samo on želi da privuče pažnje, u stvari, to je izuzetno značajno. Traže pomoć. I to često bude u stvari uvod kasnije u neki pokušaj suicida ili, nažalost, i samu realizaciju. I zbog svega toga ja apelujem zaista i na roditelje ovih mladih ljudi da ih usmeravaju i posebno bih ovde istakla da klinika za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević u saradnji sa Ministarstvom zdravlja ima nacionalnu liniju između ostalog koja ima opcije, tako je, i za prevenciju suicida, ali i za rad isključivo i za podršku adolescentima. Znači, to je broj 0800-309-309, opcija 3 je upravo za podršku adolescentima. 0800-309-309. Tako je. Ponovit ćemo koliko god puta bude bilo potrebno. Jednu vrlo interesantnu i vrlo korisnu aplikaciju za mobilne telefone, uvek uz tebe. Da. Koje takođe može da bude vrlo korisna mladima. Jasno. Izvolite, jeste nešto hteli da se nadovežete, pa da onda pređemo na uključenje. Da samo kažem jednu stvar. Znači, svi mi preskačemo jednu stvar, dečko je otišao u miliciju. Da. Njemu tamo ne treba dati jedan papir i kaže popuni to protiv NN lica, nego da ga neko primi, neki psiholog, psihijatar, koji će da kaže, evo sad ćemo mi da i on umjesto njega da popuni, ne obrazac, nešto, da uradi nešto, da se vidi da su nešto pokrenuli. Da su najinteresovani da pomognu. Tako je. Zar ne bi trebalo policija da radi u službi građana? Pa upravo to kažem, s obzirom da se finansira od poreza. Znači, mi svi i tamo ljudi postoje koji su psihijatri i psiholozi i oni mnogo bolje znaju kako da pristupe čoveku. Mislim da je možda tamo trebalo da sa neke strane bude neko ko će da kaže čekaj, stani, ajde sada da sedi, da porazgovaramo i da on napravi taj izveštaj kako treba, a ne da mu se možda, znači ja nisam siguran kako se to desilo, da mu se da neki papir kao obično što se daje i da se kaže popunite to žabom, mi ćemo to da stavimo negde u neku kutiju i to će da... Pa ćemo da vidimo doćene. Evo, nastavit ćemo svakako i razgovor u studiju, ali gospodin Vladimir Vasić, sociolog koji se uključuje iz Istočnog Sarajeva, je neko ko se među prvima oglasio na ovu temu. Gospodine Vasiću, dobro jutro, želimo vam pre svega i kažete nam, molim vas, da li imate neku informaciju šta se dogodilo sa tom prijavom, na koji način su policijski službenici reagovali, da li ima nekih dodatnih navoda s obzirom na to da porodica Dulić svakako će tužiti i tražiti odgovorne za samoubistvo sina. Ono što je važno da napomenemo, da kompenzacija za dete nikako ne postoji.
Dobro jutro vama i našim gledalacima i narodnim gostima u studiju. Poprilično su šture informacije vezano dakle, za ovaj slučaj. Nekako smo, čini mi se, i mi stručnjaci iz te oblasti i prepustili svoju neku naučnu misao u pravcu društvenih mreža i nekako dajemo oprečna mišljenja o svemu ovome. Bar kad sam ja u pitanju, mogu za sve govorim, jeste da poprilično vodim računa kada govorim o ovom slučaju u smislu da iznad svega poštujem prvenstveno pokojnog Mladena, da poštujem njegovu porodicu i da u kontekstu toga moramo jeli, da budemo oprezni kad govorimo o nekim uzrocima, posljedicama. Pazite sad, mi možemo postavljamo 1001 pitanje šta bi bilo ako bi bilo, šta bi bilo da njega u policiji neko, kao što je vaš sagovornik već govorio, da je nekoga možda na neki adekvatni način primio, da je porazgovarao sa njim. Čini mi se da je ovom mladiću bila potrebna pažnja. Čini mi se da mu je bila potrebna, bilo potrebno neko da mu kaže, da mu posveti pažnju u smislu da porazgovara sa njim, da mu razobliči taj problem. Jer obično, često razgovaram sa mladim ljudima, obično oni svoj problem gledaju iz ugla kao kroz neko povećalo i njima se to čini da je to mnogo strašnije nego što jeste. Mi smo još uvijek društvo koje je poprilično tradicionalno društvo, koje je poprilično imate neke krute oblike ponašanja i još nekako se ne odlučujemo lako da odemo da razgovaramo sa psihologom, da potražimo neku stručnu pomoć. Evo konkretno ovaj slučaj Mladena, onda nedavno isto što se desilo ovdje kod nas u Sarajevu, ubistvo koju su učestvovali maloljetna lica, dakle sve to na neki način produkt naše neodgovornosti prema mladim ljudima. Ja otvoreno postavljam pitanje, šta se desilo da taj snimak dječaka, momka koga tamo zlostavlja neki čovjek kojem neću pominjem ime, dakle šta se desilo da on dobije milijonske preglede, šta se desilo da, kako to mladi kažu, nam postane viralno? Kako smo mi postali od jedne mase koja to očito podržava, koja očito to gleda, pretvorili smo se sad u neku žalošćenu grupu koja to osuđuje deklarativno, ponavljam, deklarativno, jer će vrlo brzo, kroz par dana, mi ćemo da se vratimo nekim drugim informacijama, nekim drugim vijestima, mi konkretno u Bosni i Hercegovini vraćamo se na teme izbornog procesa i tako dalje, i provući nam se ove priče i nažalost u budućnosti se dešavati slični slučajevi iz razloga što živimo u vremenu gdje se nameću stalno neka ljudska prava, nameću se neke slobode, a da li primjećujete da se izostavlja taj koncept odgovornosti? Dakle, mi možemo sada da govorimo o odgovornosti institucija, odgovornosti MUP-a Republike Srpske, odgovornosti porodice. I odgovornosti pojedinca. Šta je tog čovjeka natjeralo da ima slobodu, da snimi nekoga, a ako uzet ćemo obzir da je neovlašteno snimanje i puštanje u ovaj javni prostor krivično djelo. Mi u krivičnom zakonu Republike Srpske po članu 129 imamo regulisano da postrekivanje na ubistvo je naravno krivično djelo, ali ne u okvirima cyber nasilja. Dakle, mislim da bi trebalo u tom pravcu malo da idemo, da se ovim problemima institucionalno pristupi, jer prosto mi pojedinci vrlo malo možemo to da riješimo, vrlo malo možemo da uđemo u taj sistem. Dakle, postavlja se pitanje odgovornosti i centara za socijalni rad, i nadležnih policijskih uprava, i škole. Pazite, mi danas u školi imamo slučajeve da djeca i maloljetnici imaju lako dostupne te socijalne mreže, da imaju lako dostupne psihoaktivne substance i da sve manje ima odgovornosti među njima. Da ima, mi smo u krizi autoriteta kada su u pitanju mladi ljudi, a kada se dođe u krizi autoriteta, mladi ljudi prosto ne poštuju nas dalje i kao produkt svega toga imamo ovo što danas, o čemu danas pričamo, jeste ta neka razuzdana sloboda koja isključuje neki racionalni nivo odgovornosti. Hvala vam najlepše što ste odvojili svoje vreme i što ste sa nama podelili informacije koje imate, a svakako i svoje profesionalno mišljenje. Volela bih da u naša redakcija ostane sa vama u kontaktu kako bismo i u buduće mogli da radimo i da govorimo na ovu temu, ali nadam se neki drugi put u svrhu prevencije
ovakvih tragičnih događaja. Hvala vam još jednom. Bilo mi je zaista zadovoljstvo i nadam se da ćemo buduće govoriti o nekim ljepšim i boljim temama, ali prosto mladi ljudi moraju da budu u fokusu interesovanja i nas stručnjaka, ali i vas medije. Hvala. Vraćamo se u studio, gospodine Mareću, da li smem da kažem ko je taj snimak objavio i ko je čovjek koji ga je snimao? Je li to dozvoljeno? Može. Dakle, pošto ima u novinama, može. Tako, nesrećnog mladića snimao je Veljko Trišić, a snimak je na TikToku objavio drugi radnik Dražen Kudra. Dakle, to su dva čoveka, odrasla čoveka. Koji su radili na pumpi. Jeste, pretpostavljamo da i ovaj drugi radio na pumpi, ovaj prvi svakako da jeste. To su dva odrasla čoveka. Očigledno nekih poremećenih shvatanja. Su odgovorni. Oni, ne znam kakve su njihove izjave, te informacije još uvek nemamo. Znamo da je policija obavila sa njima informativni razgovor, ali prema mojim saznanjima, nemojte mi reći, nisam sigurna da je to tačno, oni su već pušteni iz prostorija javne službe. Mogu li da budu optuženi da su krivi za smrt dečaka? Ja mislim da mogu. Izvini, evo upravo sam dobila informaciju da se brane sa slobode, optužnica nikakva i dalje ne postoji, ali da su bili na razgovoru, jesu, pritvor nije određen, pretpostavljamo da za tebe su društvene mreže zabava bila, nisu bila neka neprijatnost. Pa i Mladen da je mislio da je zabavno, on bi otvorio svoj YouTube kanal i možda bi izbio šale na svoj račun. Ti si sama izložila sebe raznim komentarima na društvenim mrežama. Tebe neko nije tero, nije tebe neko silovo i ubacio. Da, samo što razlika je što sam ja bila spremna na to i ja sam želela to i moja želja za uspehom je bila veća od mržnje koju su ljudi ispoljavali. Ali si i tekako znala da ćeš možda biti dočekana i na nož i da će imati... Ali ti si žela i javnu karijeru i na televiziji i ti si tražila da budeš poznata. Ja sam to želela. Drugo je kada neko to ne želi i ko samo osvane javno i ne zna šta ga je snašlo. To je onda stvarno tragično i trebalo bi da se što pre reaguje na takve stvari. Dakle, odgovorna je, da rezimiram, odgovorna je i platforma koja ovo dozvoljava. Odgovorni su i pojedinci koji su ovo plasirali, ali odgovorni su i svi oni koji su učestvovali. Oni koji su šerovali, lajkovali, komentarisali u bilo kom smislu. Dakle, svi smo mi korisnici te mreže doprineli da to bude u tolikoj meri gledano i da u tolikoj meri i zaboli da se na kraju završi samoubistvom. E sada, Vladane, kažite nam, molim vas, da li postoji neka krivična odgovornost za ljude koji su ovo objavili? Mislim da ne. Ni zbog toga što je nedozvoljeno snimanje? Ne. Budu optuženi da su krivi za ubistvo. Ne možete, mislim, šta je tu problem? Problem je što su oni tajno snimali, da. Vi sad po nekim zakonima video nadzor ne sme da bude, na primjer, snimanje sa glasom. Ako su ga snimili sa glasom, pa tu da se hvataju na neku sad proceduru koja postoji. Ali generalno to ništa nije zakonom lepo opisano. To je najveći problem. S druge strane, opet, vi imate... To će uvek postojati. To je problem. Niko ne daje unlike. Niko ne daje onaj prst dole. Niko ne kaže ovo je loše. Svi ili prećute ili kažu super. Znači niko, kada bi vi došli na neki snimak koji ima 10.000 lajkova, da li bi ga gledali? Ne, niti bi on u tolikoj meri se vrteo. Tako je. Znači samim tim i kada vi imate brdo lajkova, sama kako se zove platforma, odnosno ljudi koji rade za te platforme, oni će ispratiti šta se dešava. Zašto taj snimak ima toliko unlajkova? Zato su i postavljeni unlajkovi, ne samo lajkovi. Nisu postavljeni, postavilo se to da bi se došlo dotle da to nije dobro, da to nije dobro za javnost. Samim tim se to stopira. Hvala vam svima što ste bili u naši gosti u ovom jutarnjem programu.